sad su 90%, možda i više od 90%. Odlično. Jesi to očekivao? Nisi. Nisi. Odlično. Nisi. Kod mene malo i vegetacija kasna. Rodnoj boji to nije potrebno, ali ubrzanje se odmah vidi. To ne bi bilo da nije bilo ovoga. Evo ga dalje. 100%. Jel vidiš? Evo ga, to izlazi. Ljudi snimaju, pa onda hoće da snimaju, a kao neće da ih... I kao, pa ili bre snima ili nemoj da snimaš. I nekakve igračke tamo pokazuju. Evo. Evo, sad je ovaj do folije. Najverovatnije da je ovde leglo, a da ovamo... A možda i u obave. Sama je sebi stavila polen. Znači, s jedne strane mora da bude polen, s druge strane da bude hrana. I one hranu čuvaju, donose se iz šteka. Evo ga. Slikajte i pole. Znači, obezbede se one unutar tog toplog njenog režima sa nužnim stvarima. Čim iskrsne prirode.